Dobroveče. Ovo sam htela da vas pitam. Da li ste poltron? Da li je poltron svestan da je poltron? Da li se poltron postaje rođenjem ili je to neka stečena osobina? Da li postoji bilo koja profesija na svetu koja ne biva poništena ukoliko ste poltron? Šta vredi da budete sudija, tužilac, lekar, novinar, profesor, arhitekta? Šta će vam ta struka ako ste ništa drugo osim poltron? Ali opet mi pada na pamet, od svih poltrona koji postoje na svetu, jesu li ipak najgori poltroni novinari? Ima li nešto odudarnije nego profesija novinar i poltron? Kako možeš biti novinar ako ti u opisu posla da kritički misliš, da postavljaš pitanja i da si slobodan, a onamo ti poltron? To je tema koja me opseda cele prošle nedelje, a čini mi se da me u stvari opseda već skoro 30 godina od kako radim ovaj posao i da što god je tema bilo koje nedelje, da u stvari o tome pričamo. I večeras o raznim temama, zapravo o poltronstvu koji ukida svaku slobodu van svakog vanrednog stanja. Draža Petrović, Dragoljub Draža Petrović, glavni urednik Danasa. Dobroveče, Dražo. Dobroveče, Olja. Ivan Ivanović. Dobroveče, Ivane. Dobroveče, Olja. Ivan Ivanović, novinar. Nadam se da će reći novinar, a ne poltron. Jesi poltron? Ne. Pa mislim da je to jasno. Pa ne, ja jesam poltron. Jesi poltron? Jesam ti rekao malo pre kad si rekla da puniš 1. maja 56 godina, da se nikad to ne bi reklo, tako da ako se to računa u poltronstvu, to je tako. Ja sam mislila to krajnje iskreno. Jelena Đorđević, profesorka Fakulteta političkih nauka na Skype-u. Dobroveče, Jelena. Ja vas ne čujem, a vi izgleda mene da i mislim da će to da se reši u pitanju sa sekunde. Ja sam sve... Bravo, odlično, tu ste. Dobroveče. Me vidite? Da, da, i čujem vas, što je još mnogo važnije. Dobro, hvala. Jelene, ovo je pitanje, da, ja stvarno bi se osjećala kao posebna budala ako bi vas pitala da li ste poltron, pošto nekako mi je to jasno, ali to, jel poznajete, jel imate među prijateljima poltrona? Pravo da vam kažem, ja biram prijatelje dosta selektivno. Moram da ih volim i da ih cenim. Ono, ako su negde poltroni, ja to ne vidim. I ne bih želala sa takvima da se družim. To nisam ja nikako. Ovo sam htela da počnem ovako večere. Znači, danas je 26. april, da se nije desila epidemija, da nije bilo vanrednog stanja. Mi bismo večeras ovde sedeli i analizirali rezultate izbora. I moje pitanje je sad, evo, na primer, Dražo, da su danas bili izbori, da li bi se ti vratio, to jest došao u emisiju, pošto si posetio svoje biračko mesto ili ne bi posetio biračko mesto danas? Pa ja, vjerojatno, ne bi posetio biračko mesto danas, zato što mi je, kao što i priča ova opozicija kojoj ja ne pripadam, ali ih pratim, mislim da glasanje u ovoj zemlji je potpuno besmisleno. To mi je neka nova stvar. Ali sedao bi kod kuće i možda ne bi sedao ni kod kuće, sedao bi negde u prirodi i nešto radio, mislim, šetao, vozio bicikl i tako dalje. Mislim, meni ni ranije nije bilo izlaženje na izbore nešto što mi je bila pasija. Sad moram da izađem na izbore. Uvijek sam izlazio kao ajde da glasam da neki ovaj drugi ne dođe, a kad taj drugi nije ni dolazio, onda nisam ni izlazio na izbore. Mislim, ne bi izašao na ove izbore, sigurno, jer ja sam bio zagovornik toga da se ne izlazi na izbore i kada ova opozicija nije bila
zagovornik toga. Meni je besmisleno izlaziti na izbore gde su ti ono vezane i noge i ruke, a ti nešto trčiš s nekim. Niti sam oduševljen ni opozicijom, ni vlašću, ali uvek, mislim, to je ona stara naša priča, glasaš za nekog da neko drugi ne bi pobedio ili da nekog drugog oslabiš time što glasaš, ali nikad nisam bio fan nijedne srpske političke opcije, nikad. Mislim, kad sam bio baš klinac, kad sam išao viče vuče, vuče i to. Mislim, ali tad sam bio onako nedorastan. Sad sam malo više ozbiljniji nego tad, pre 30 godina. Ivane? Pa ja bih svakako bojkotovao, mislim, kapiram da je to pitanje. Mislim da je, ja nisam toliki neprijatelj izbora kod Draža, i negde mislim da glavna stvar za koju mi ovde treba da se borimo je princip smenjivosti vlasti i da ljudi koji dolaze na vlast prosto shvate da im to sad nije Bogom dano i da nisu mirni 10 godina tu. Čini mi se da u poslednje vreme kogo dođe, on ostane, da kažem, duže nego što bi trebalo ili nego što je prijatno građanima i da u ovim uslovima koji su sada bili pred ovaj virus i tokom virusa, potpuno je besmisleno izlaziti na izbore. Nemoguće je prosto da se čitav proces obavi na jedan, neću da kažem demokratski, nego ljudski način. Eto, mislim da smo mi sišli ispod crte ne demokratije, nego prosto zdravog razuma. Potpuno je, kako bih ti rekao, ja sam deto danas malo pogledao vesti, već me boli glava. Stalno me boli glava kad god krenem da se time bavim, a bavim se time, živim od toga. Tako da svakako danas ne bih glasao i verujem da bismo čak i sedeli i možda mislili kako eto, je taj bojkot uspeo. To bi po mom mišljenju bio rezultat. Da ne ulazimo sad u to šta... Da ne ulazimo u to šta znači uspeo bojkot. Jelena, a vi... Da li biste vi danas iskoristili biračko pravo da nije bilo svega ovoga i da su danas bili ti izbori? Ne, u ovim uslovima ne bih. Ja jesam uvek za borbu i smatram da je ona neophodna. Međutim, sa ovim nivom propagande koja traje toliko dugo, sa apsolutnom nemogućnošću da bilo ko drugi osim SNS-a ima bilo koji glas i da postoji u ovom društvu, ne bi mi palo na pamet da idem na takve izbore, jer bi se osjećala poniženom. Mislim da moramo da čekamo bolje uslove, da se za njih izborimo i onda da krenemo stvarno u pravu borbu. U ovom uslovima to ne moguće. Ali šta je sad vaš utisak, Jelena, pitam vas, dakle, da li su posle ovog, to jest ne posle, nego, ali dobro, u ovom trenutku posle ovog vanrednog stanja koji je dalje u toku, jesu li izborni uslovi gori nego što su bili? I evo, zanimljiva stvar je objavljena pre neki dan. Srđan Bogosavljević je objavio rezultate istraživanja agencije Ipsos, gde kaže da, dakle, Aleksandar Vučić u ovom trenutku ima zabeležen porast poverenja veći nego što, kako kaže Srđan Bogosavljević, je ikada zabeležen od kako Ipsos meri i ispituje to u koga imate najviše poverenja od 1997. godine. Dakle, od 1997. do 2020. nikada nije zabeležen toliki porast poverenja u nekoga i kaže 46% građana odgovara da veruje Aleksandru Vučiću, ali sa rečenicom samo njemu i nikom drugom. Prvi ispod ima 1,2. I ono što je još zanimljivije je da kaže da je pozitivna ocena Vučićevog ponašanja prema istom istraživanju pre epidemije je bila na 44%, a posle epidemije i nakon ovih nedelje i nedelje vanrednog stanja, poverenje u Vučića je poraslo na 61%. Kako to objašnjavate? Pa, po svemu sudeći, izgleda da se to svugde događa u ovom momentu kad su ljudi u velikoj krizi, onda se tako vežu za neku osobu koja im se čini naročito odgovornom u datom momentu. To sam čitala, dakle, da važi čak i u Italiji i na drugim mestima. Ali ja ne mislim da je to razlog kod nas. Kod nas je slučaj drugačiji. U celoj ovoj priči
Vučić, mi znamo da on jako vešt, je iskoristio ovu situaciju da se nametne kao spasilac. Šta više, kao spasitelj, jer će nam spasti i živote i duše. Dakle, on je uzurpirao ovo vanredno stanje i, nažalost, koronavirus za svoje, za svoju popularnost i dalju izgradnju kulta ličnosti. Jer, kao što smo videli, on poklanja respiratore, on obilazi sve, on je tu, on bdije. Dakle, on je odgovoran da ćemo biti živi ili mrtvi. To je jedna stvar. Druga stvar je, kako je moguće da bilo ko ima više od 1%, kad taj neko, a bilo ko, nema apsolutno nikakvog dodira sa ljudima koji će glasati i koji bi glasali. Oni su apsolutno nestali iz našeg javnog prostora. Ukoliko neko nešto zine iz opozicije, zna se šta će da dobije. To je pljuvanje, dehumanizacija, to su se najstrašnije optužbe u stilu opozicija želi da svi poumiru od koronavirusa. Dakle, šta god da je, jednostavno ne može imati više od 2% jer je nema. Druga je stvar što i ona sama nije baš dobro niti organizovana i niti ide dobrim putem, ali ako bi htela da napravi komunikaciju sa nekim u ovom društvu, ona zaista nema prostora. A da li u tom smislu uopšte ima, kad ovo slušamo, da li, čini mi se da će sad izborna kampanja biti pod tom firmom čovek koji je oslobodio Srbiju od korone. I da je umeđu vremena ubačeno ovo što Jelena kaže, a kako i ta 1,2 je preveliki kad ne postoji niko. To već jeste tako. Mislim, to se dešava već dve nedelje. Ja bih na ovo što je profesorka rekla dodao jednu stvar koja mislim da je važna, a to je kako je glasilo to pitanje koje je postavljeno u toj anketi. U koga imate najviše poverenja? Dobro, i da li bi Bogosavljević bilo koji drugi rezultat smeo da odnese u kabinet? To je takođe veliko pitanje. I da li bi bilo koji drugi rezultat smeo da bude objavljen bilo gde, sem možda kod Draže, ako bi mu bio dostupan. A verovatno mu ne bi bio dostupan da postoji. Mislim da je kombinacija jedne kompletne uzurpacije medija i javnog života, pre svega. On je jedini predsednik, po mom mišljenju, koji je podelio sopstveni narod i sopstvenu državu, 2/3, 1/3. 1/3 Srbije ima prilike da čita i vidi neka različita mišljenja. 2/3 Srbije vidi samo jedno mišljenje, jednu politiku i jednu poruku koja je za taj dan ili za tu nedelju. I ti, kada gledaš te televizije, ti prosto vidiš da je to ista agenda, da je to zadatak i tačno se zna koje ljudi imaju zadatak da tu propagandu sprovode. Tako da u tim okolnostima mislim da je nemoguće da ljudi drugačije daju odgovor. I mislim da u teškim vremenima, na kraju krajeva, evo ja koji nisam politički istomišljenik sa ovim režimom, zaista sam se pridržavao svega što je bilo propisano kao mera. Mislim da je to razuman potez svakog čoveka u teškim vremenima. Šta ćeš ti sad, da ne veruješ doktoru koji ti je rekao da treba ovo ili ono? Tako da je to kombinacija svega i svačega, ali pre svega jedna uzurpacija države. Čovek je kidnapao državu kao što je Vesić kidnapao gradonačelnika, isti je odnos. Dobro, ali mi smo sad, tako smo u ovom prvom delu emisije, smo počeli od toga, znači sad se uveliko ubacuju te priče, aha, može bi, dobro, od tih lažnih vesti da je Savez za Srbiju odlučio da promeni svoju odluku i da odustane od bojkota, što se na nacionalnim frekvencijama sluša svaki dan, ali nije moguće čuti ovaj drugi odgovor da se to nije desilo. Što je takođe zanimljivo da mi čujemo da je nekako vlast ljuta, što mi je isto zanimljivo. Dakle, sad se nešto... Meni se čini, evo, Draža tu svakako merodavnije kroz ove konferencije i ovo. Ti sad imaš njegov nastup koji je uvek dramatičan, je li tako? S mnogo uzdisanja, grižanja usne, situacija je nikad gora, on je vrlo strog i on će sve da nauči pameti. I onda imaš promenu svih tih njegovih odluka koje saopštio u naredno 24 sata, imaš promenu bar 2-3, je li tako? Koje se dešavaju na mala vrata i nikad nisu na konferenciji, nikad nisu tako pompezna. Tu imamo i za domaće životinje, i za penzionere, i za vremena kad će se zatvoriti, neće se zatvoriti. Znači, ja mislim da mi imamo jedno potpuno ludilo kako skoro nije viđeno u medijima, evo.
Ali okej, ali da li je ovo vanredno stanje zaista nekako uticalo da izbori, da uslovi za fer i poštene izbore budu mnogo gori nego što su bili pre dva meseca i da su sve ove mere od toga da smo, kao ovo što Ivan kaže, da bio ti protiv ili ne bio protiv, svi su poslušali, svi su se pridržali, svi su se neki razumno, a neki stvarno do osjećanja totalnog poniženja. I da li sad situacija u kojoj su ljudi toliko preplašeni, poniženi, da li je tu zabrana kretanja stvarno se produžila na zabranu slobode govora, na zabranu kritičkog mišljenja, jer zapravo što god kažeš, to se zove politizacija. Da li smo u tom smislu potpuno eliminisani za bilo koje slobodno odlučivanje? Pa mi imamo posla s čovekom koji je do 38. godine u životu u svojoj biografiji kao najznačajniju stvar iz svoje karijere pisala u toj biografiji na sajtu Srpske radikalne, a posle Srpske napredne stranke, da je on oživeo ideju noćnog kupanja u hali Pinki. To je pisalo u njegovoj zvaničnoj biografiji. Mi sad imamo čoveka koji je junak svoje mašte i koji sad postaje junak kolektivne mašte tako što nas ubeđuje da je on heroj koji najbolje pliva u vanrednim situacijama. Spašava decu u Feketiću, nosi džakove kad su poplave i sada nosi respiratore i leči ljude i što je, mislim, šta još radi? On je čovjek koji se sve razume i koga prosto morate da slušate i koji vas ubeđuje i koji ubeđuje većinski deo Srbije da on njima spasao život. Znači, ja verujem da od 1.700.000 penzionera bar 1.000.000 veruje da im je Vučić spasao život. I kada vam je neko spasao život, pa to su vam najveći prijatelji na svetu. Mislim, vi imate one, baš smo mi Ivan i ja pričali pre emisije, ona emisija Sve za ljubav što je bila na Pinku. Pa dovode neko je nekom spasao život, ne znam šta je radio u životu. To sad sve liči na to, da je Vučić svima, tim ljudima spasao život svojim mudrim odlukama koje su najrigoroznije u Evropi, ali on je najpametniji u Evropi, pa je to uradio. I prosto pitanje je bilo da li su izbori, sad su tek izbori potpuno abnormalni, jeste imali dva meseca priče tog junaka svoje mašte, koji je postao junak kolektive mašte, da je on spasava živote. I kad vam neko spasi život, pa vi onda njemu, za njega ćete glasati doživotno. Mislim, to je prosto udara na najniže ljudske emocije. Mislim, najtananija osjećanja. Najtananija osjećanja, da. Po pitanju izbora, ja izvini. Kaži. Ja po pitanju izbora apsolutno mislim da su ludo. Prvo, zdravstveno je pitanje da li je bezbedno. Ako je sve ovo što je nama govorili tačno, ja ne vidim kako je bezbedno da za mesec dana nas 2.000.000 izađemo na izborna mesta i budemo svi na gomili. I druga stvar, mislim da je nehumano narod koji je 50 dana zatvoren, koji je u jednom vrlo specifičnom psihičkom stanju, terati da donosi tako važnu životnu odluku. Izbori su važna životna odluka. Znači, da zanemarimo medije i sve ovo drugo, ova dva razloga su po meni, kako bih ti rekao, broj 1 i broj 2. Pa tek onda mediji i ostalo. Jelena, šta je vaš utisak? Da li nas je koronavirus unazadio i vanredne mere, da li su nas unazadili bukvalno 15 koraka dalje od svake slobode izbora, mišljenja i sposobnosti, ovo što govorimo sad, da li su mogući slobodni izbori sada? Pa jesu. Prvo mislim da je psihološko stanje populacije potpuno drugačije sada i da imam utisak kad se izađe iz ove korone da će otprilike izbori da budu samo joj da skinemo ovo s vrata, da završimo tu priču. Neće biti nikakvog naboja, zaista pravog političkog naboja, neće biti vremena za to da bi se eventualno nešto promenilo. Ja bih dodala još jednu stvar koja je važna za ovo vreme. Nije Vučić jedini koji svojim delovanjem, ponašanjem i tako dalje utiče na imidž, na svoj imidž koji je već odavno izgrađen. To već više nije imidž, to je kult ličnosti. Da je on spasitelj ili već spasilac. Šta od toga izabraćemo. Nego to čitava jedna mašinerija njegove tabloidne politike koja je uključena u celu ovu priču. Pošto ima manje događaja,
sve se vrti oko korone. Svi ti njegovi, te njegove tabloidne ekspoziture od Pinka preko Informera i dalje, non stop rade na njegovoj promociji, na promociji njegove ličnosti, na promociji njegove neverovatne uloge u borbi protiv, a za isto vreme na najstrašniji, brutalan način sve ostale koji su učesnici u ovoj našoj zajedničkoj nesreći diskvalifikuju tako da je mene sramota da kažem kako i na koji način. Ali sad kad to govorite, dakle, da li je u stvari sve vreme se govori o tome i tu je sad napravljena jedna divna cirkuska predstava gde sada novinari postavljaju pitanja. Predsjedniče, mi znamo da vi nećete sada politici, ali oni su sve rekli šta bi predsjednik hteo da kaže, nema tu ni potrebe za nekim odgovorom. I da se govori, a predsjednik kaže, ne, neće on sada, nego kad se sve ovo završi. Da li smo mi u stvari bili svedoci izborne kampanje svo vreme vanrednog stanja? Naravno. Nekima od nas je to jedna toliko prozirna igra da ne treba ništa naročito da dodam. Vi imate ove njegove novinare koje postavljaju pitanja, koje nisu pitanja, nego opet propagandne šeme koje se neprekidno ponavljaju, na osnovu kojih želi da ne samo sebe istakne, nego opet, to je uvek paralelni proces. Dok sebe ističe, on mora druge da degradira. On mora druge da postavi na mesto, to je na najstrašnije mesto, u dno ljudskosti. To je bukvalno ono što oni rade sa ljudima iz opozicije ili bilo sa kim koji želi da izgovori nešto drugo. A s druge strane, opet, kad vi postavite medicinsko pitanje, zašto, da li bi valjalo ili trebalo recimo da se predsednik testira s obzirom da je njegov sin bolestan, ili da li je u redu što Željko Mitrović propagira nadrilekarstvo i tako dalje, onda se to tumači kao političko pitanje, a zapravo to je medicinsko pitanje. Dakle, to je potpuno jedna nelogična veza, jedna pokvarena igra koju oni odlično odrađuju, u kojoj smo mi svi eto, upleteni. Evo, sad je jedna od tema koja će, vidim, biti vrlo aktualna sledeće nedelje, povratak u parlament. Dakle, Draža, šta je tvoj stav? Da li vidiš razloga da se poslanici opozicije koji su napustili parlament sada vrate u parlament? Koliko sam ja čuo, oni se neće vraćati u parlament. Mi tu imamo u sutrašnjem broju. Sad ja idem sa preloma danasa, pa prepričavam i sutrašnje vesti iz danasa. Oni će nešto održati, čini mi se Savez za Srbiju je rekao da će održati neku konferenciju o štampu, ali na stepeništu Skupštine. Sad ne znam šta će biti s ovim ostalim poslanicima, tipa Dosta je bilo i tako dalje. Ali ja mislim da je možda šansa da se nešto kaže, to da se oni ipak u ovom trenutku vrate u parlament, pa makar tamo nešto talasali i nešto pričali. Ne mislim da bi to dalo neki legitimitet vlasti, koliko bi možda omogućilo ovim ljudima iz opozicije da u direktnom prenosu nešto pričaju, pa makar pod vizirima i pod tom kostimografijom koja je smišljena. Mada ja sam gledao u Hrvatskoj parlament radi normalno, oni čak sede bez vizira i bez masaka na maski na dva metra i sve vreme ovo rade. Sad je ovo kao neka dobra volja gospodara da, eto, imate i parlament. Dobit ćete i parlament, bit će Međugradski prevoz, parlament i poslije da kreni pljiž, vjerojatno, i onda imat ćete sve. To je jedno, nije sigurno. Ko je zabranio pljiž? Nije niko zabranio. Ne, pitam sam. Pa ne, mi smo, vaša sreća, ti nisi satirična emisija, da se imetuju na komercijalnoj televiziji, a nama su rekli da se imetujemo na jednom infokanalu. To je jedan koji je prilagodio svoj program u ovoj situaciji i da možda ne bi bilo, to je jedan i naveo u tom saopštenju koji su izdali, ne bi bilo zgodno da se sad mi sprdamo možda u toj situaciji na infokanalu koji u tom trenutku kad su oni nama to rekli, tad se nije znalo, tad su najavljivali italijanski scenario i ostalo i mi smo prosto prihvatili da smo deo infokanala. Na kome ne može se mi to je pliš. Ne smete izlaziti iz kuće i to je to.
Evo, ja sam izašao, ova dvojica... ova dvojica su što... Da, izlaze oni, evo, Mićko je svaki dan na pijaci i Voja šeta pita po Sarajevskoj. Pita tebe, ove što jedini ovde sedi sa rukavicama. Ja se tako osjećam bezbednije i sigurnije, mislim da je to okej. Okay. Šta ti misliš, Ivane, o povratku u parlament? Pa ja iskreno da ti kažem, mislim da uopšte postoji jedan razlog da mi imamo parlament u ovom trenutku. Ovo sad sve i mi kao novinari večeras ovde sedimo tu, pravimo se budale, kao da je ovo neka normalna država i sad mi tu da odgonetnemo šta ne funkcioniše. Znaš, Srbija je suspendovana kao država, Srbija je despotija, Srbija je kraljevstvo, samo se kralj još uvijek nije krunisao. Tako da ja ne mislim uopšte da bilo ko treba... Znaš šta ja mislim? Da 10 dana niko ne treba da ni jednu izjavu, ni jedan komentar na društvenim mrežama ko nije iz SNS. Evo, bukvalno. 10 dana da se svi dogovore, da ništa ne pričaju, da ne daju nikakve materijale, da vidimo da li bi se išta promenilo i u njihovim programima i u njegovom ponašanju. Mislim, mi smo bukvalno živimo volju, to jest fantaziju, jednog čoveka koji je imao 20 i nešto godina vremena da isfantazira ovaj scenarij. Tako da, to prvo treba da shvatimo i onda treba da se oslobodimo bilo kakve ideje sa nekim racionalnim rešenjima koje se oslanjaju na demokratiju koju mi kao narod ne poznajemo i nemamo je. Na bilo šta što je racionalno. Jer to ti je, ne znam, sad kao da radiš neki meč u karateu i on cepa samo nožnu tehniku, a ti znaš blokove samo od ručne tehnike. Eto, to je ta situacija. Znači, moraš da naučiš blokove od nožne tehnike i da vratiš to nazad. I ja bukvalno to tako vidim. Ovo je, svi naši pokušaj da nešto racionalno ubacimo u ovo su osuđeni na propast. Potpuno je nenormalna situacija, potpuno je nenormalna zemlja. Aleksandar Vučić radi bukvalno ono što hoće. I mogu i da dokažem to. Jelena, šta vi mislite? Ja mislim da se Skupština sastaje malo pod pritiskom Evropske unije, koja je, kao što ste videli, dosta insistirala na tome da je kod nas suspendovana demokratija zato što ne radi Skupština. A opet znamo s druge strane da ako postoji jedna institucija koja nije demokratska, onda je to ova ista Skupština. Dakle, to je opet jedna igra da je sad ta skupština post festum treba da aminuje vanredno stanje, jel da to je opet jedna igra, da se pokaže da ipak eto, demokratski principi i dalje funkcionišu kod nas, da se to prikaže svetu. I ne mislim, moje mišljenje je da opozicija ne bi trebalo sad da napravi presedan i da legitimiše tu igru besmislenu. I čini mi se da bi trebalo jednostavno da odustane i da se pridržava svoje odluke da neće dati legitimaciju tim lažnim koracima. A taj argument da se iskoristi prilika da se nešto... Da, znate na što bi to ličilo? Kao na ulazak opozicije na RTS. Kad Marinka Tepić počne da priča, onda onaj, kako se zove, onaj čovek, podsjetite me, nema koji iza nje blebeće, da ona ne bi mogla da se čuje, e, tako bi izgledao, verovatno, način da dođe opozicija do izraza i izgovori svoje mišljenje. A da li na toj liniji mislite i o toj ideji preispitivanja ideje o bojkotu? Pa to jeste jedan od, ako bi opozicija sada ušla u Skupštinu, jer je sad Bog zna kako važno, jel da, ona bi pokazala neki znak da preispituje ideju bojkota. Mada ja sumnjam, čitala sam evo danas i ne znam i juče, već više ne znam kaš sve šta čitam, da je dementovana ta vest koja je svugde na zvaničnim medijima da opozicija ulazi u izbore. Da, to je demantovano, ali nije demantovano obraćanje Sergeja Trifunovića. Dakle, pretpostavljam da ste vi još uvek u Pokretu slobodnih građana i poziv kojim se on obratio svojim članovima da se spremaju za izbore. Jeste. On je imao osjećaj i mi smo svi imali, verujte mi, ja sam u jednom momentu imala zbog toga što, da objasnim, kada logično razmišljate i vidite sve što se zbiva oko vas, vi kažete ovo je nemoguće,
ovo ne može trajati. Dakle, došao je moment da se nešto učini i da mi krenemo sada u pravu borbu zaista da ova vlast jedanput za svagda nestane sa političke scene. Mi smo svi imali takvo osjećanje s obzirom na sve ove igre oko vanrednog stanja, Vučićevo ponašanje, nepripremljenosti, ajde da ne nabrajam sve što znamo. Dakle, to je jedno normalno, ljudsko, razumno prosuđivanje. Ali pošto mi ne živimo u zemlji u kojoj normalno ljudsko razumno prosuđivanje može da prođe, i mislim da je na osnovu toga Sergej imao taj osjećaj da je možda sada moment. Ali čini mi se da će se pokazati na osnovu svih ovih istraživanja od 99% podrške, na osnovu sada ove histerije da što pre izađemo iz ovog karantinskog stanja da bi se što pre ušlo u predizbornu kampanju, bojim se da bi opet trebalo dobro porazmisliti. E pa, moram samo još to da vas pitam, ovo sad što ste rekli na osnovu te histerije da se što pre, da li vi, često se govorili o tome kako ova vlast ignoriše struku, stekao se utisak da je ovo bila prva prilika kad je vlast posle dužeg vremena dala prednost struci. Ali da li vi imate poverenja da su ova sada, kako se kaže to, ova kao oslabljivanje mera, popuštanje mera, da je to odluka struke ili da je to odluka vlasti? Pa ja mislim da je ovog puta ipak struka pokazala, valjda i dokazala da bi bilo zaista opasno da se do krajnosti popusti. Mada evo vidim, od sutra će da rade frizeraje i teretane, koje se smatraju vrlo opasnim, na primer. Hajde da pustimo ljude da žive malo. Ali moje osjećanje je, moram da priznam, zapravo moj strašan strah je da se ne požuri suviše i da onda u najgorem trenutku, na leto, u junu mesecu, imamo opet neki, ne znam, nalet. To mislim da je nešto najstrašnije što može da nam se dogodi, jer smo već jako mnogo iscrpljeni. Ivana, šta je tvoj utisak? Da, nema nikakve dileme i pokazat ću vam malo kasnije i rekao si to i večeras. Nema nikakve dileme da si se pridržavao svih mera, ali da li je tvoj osjećaj da sada, evo, ovo popuštanje mera, da je to, jer imaš poverenje da su to odluke struke? Prvo, ja ne podnosim te iza struka, zato što mi je nekako mutan. Nije mi jasno ko sve tu upada. Da li će Željko Mitrović za 10 dana da bude deo struke? Znaš, sve može se desi. Ali ja čitavu... Da. Čitavu ovu situaciju, znaš kako posmatram. Sjećam se kad je SNS došao na vlast jednog teksta koji govori o tome da nemaju 300 fakultetski obrazovanih ljudi u stranci da popune javna preduzeća. Pa je to razlog što su ostajali neki ljudi od prošle vlasti na tim direktorskim mestima. Za ovih 8 godina oni su potpuno promenili svoj izgled. Ko je glasao za SNS 2012. nema pojma šta ga je snašlo danas. Otkud ovoliko ljudi iz Demokratske stranke, otkud ovoliko ljudi iz G17, ko je sve tu, ko je tu politika, šta se dešava. I ja verujem da se to prenalo i na sve struke iz svih oblasti. Ne postoji načelnik klinike, ne postoji niko na značajnoj funkciji ko tu nije imenovan u zamin Srpske napredne stranke ili Aleksandra Vučića lično. Tako da mislim da postoji veliki jaz između onoga šta struka stvarno misli i onoga šta struka iz nekih razloga mora da kaže. Ja verujem da su njihovi sastanci tu bili veoma naporni i da su se tu bacali argumenti na sto sa obe strane, da su lekari se sigurno do poslednjeg trenutka borili za svoje stavove, a političari pokušavali to da smeste u svoj kalidoskop kako bi se to najlakše na kraju prodalo narodu. Mi tu imamo velike zabune oko datuma, kad je virus krenuo, što je za celu priču ekstremno važno, oko toga da li smo imali dovoljno zaštitne opreme ili nismo, što je za priču ekstremno važno, sad vidimo da nismo. Profesor Konj je govorio o tome pre neki dan. I onda, kad god tako neka informacija izađe, ti sad imaš ove što to raspršuju, ove poslušne medije koji će tu priču krenuti 280, pa nije on dobro razumeo, doktorka je napravila lapsus. Ovo je rekao da ima dovoljno, on je mislio 100 mu je dosta, a treba mu 700. Suma sumarum, na kraju mi poklanjamo maske Italijanima dok i građani Srbije kupuju apotekama.
Tako da, koju god temu da uzmeš, prošlan Srbin mora biti lud nakon ovih 40 dana. Nemoguće je uhvatiti ni za glavu, ni za rep šta se dešava. Ja poštujem naše medicinske radnike, mnoge poznajem lično. Mnoge priče sam čuo iz prve ruke. Ti ljudi su prošli kroz jedan pakao i nisu još ni prošli, još uvijek su u paklu i već im se otprilike objašnjava da to što ih je toliko izginulo, to normalno je. Mislim, teo si da budeš lekar, normalno je da ćeš da umreš. Što nije normalno? Normalno je da umreš ako su sve mere preduzete pa te onaj od ozgo pogodio i eto, tako ti je bila sudbina. Ali ako ti neko ne da da nosiš masku, ne da ti da nosiš rukavice ili nema da ti da, onda je taj neko odgovoran što su zdravstveni radnici izgubili život. Ako pogledaš procente, vidjet ćeš da su građani Srbije bili divni. Beograđani pogotovo. U smislu broja zaraženih odnosu na broj stanovnika 0,9%, koliko? 0,85%. A broj zdravstvenih radnika zaraženih, broj policajaca zaraženih i broj vojnika zaraženih je među najvećim u Evropi. I sad ako se tebi zarazi cela brigada, nemoguće je da komandant te brigade nije odgovoran. Nemoguće je da ministar odbrane nije odgovoran. Nemoguće je da ministar zdravlja ni za šta nije odgovoran. Ti razumeš da mi imamo ovde situaciju da niko ni za šta nije odgovoran. Sve loše što se desilo, desilo se zato što su građani budale. Građani su nedisciplinovani, pa čak i neki lekari su budale, oni su išli na rođendane i doneli koronu u kliniku. Znaš. To malo nije okej prema tim ljudima. I mogu da se vratim na ovo što sam ti rekao, o, država ne postoji, mi živimo jednu komediju apsurda koju je pisao neko kome je ovo delo za Oskara, a nikad pre ništa nije napisao i vjerojatno nadam se, molim Boga da ne napiše ništa posle ovog. Tako da, svaki naš pokušaj to analiziramo racionalno osuđeno propustom. Moramo da idemo na pauzu, a sad samo mi reci, šta su tvoje iskustva? Dakle, utisak je da... I to čujemo svaki dan, da svako ima kontakte sa svojim lekarima, sa ljudima koje zna, koji stvarno imaju jezive priče. A onda juče gledamo direktan prenos kako mi šaljemo Italiji maske i vizire i rukavice. Mislim, to je lepo, nema sad ispod, ja sam pođen toga. Ne, naravno da je lepo, ali šta je tvoje iskustvo? Da li se ti ljudi usuđuju ili se sad to zove kao neprijateljska aktivnost kad bi neko javno kriknuo i rekao pa čekaj čoveče? Pa, mislim, neprijateljska aktivnost jeste sve što napišu ovi mediji koji nisu pod kontrolom države. To je tako predstavljeno još pre ove situacije. To je bilo, mislim, mi to svi proživljavamo tako, da šta god objaviš, ti si neko ko je nepodoban ili ko širi paniku ili ko širi dezinformaciju. Ko podržava virus. Jako je teško to razumeti. I ko, ne znam, objavljaju Vučićeve karikature na naslovnoj i ne znam i šta. Mislim, mi smo prelazili danas od kada je počela ta pandemija. Mislim, ali mislim, na konto ove sledeće ove priče koje ste pričali, meni je najveći problem što nešto politika sluša struku, nego što struka počinje da sluša politiku i neće da kritikuje tu politiku. I ja sam bio, mislim, vi kad pogledate, ajde od onog najsmešnijeg virusa, to je već otrcana priča, ali vi imate doktora Kona koji ovako zaista deluje kao jedan smiren i pametan čovjek, ali on je pričao krajem februara na istoj toj konferenciji za štampu da ovaj virus neće poremetiti život u državi značajnije. Znači, to je bilo krajem februara na onoj istoj konferenciji za štampu, samo to u senci Nestorovića nije nikad ni išlo. Meni se čini da ovi epidemiolozi, da ni oni ljudi, kao ni mnogi svetski epidemiolozi, ne znaju šta se u stvari dešava, jer ovo je potpuno nova stvar. I mene brine to što su oni pre 5 dana rekli, kao sad ide relaksacija, otvaraju se, i od jedan put neki skok, žarište u Negotinu, žarište je tamo. Ja ne osjećam da neko poverenje kad gledam te konferencije za štampu, pa ih više ni ne gledam. Čini mi se da ni doktori nisu upućeni toliko u takozvana struka u to što se dešava i što može da se desi i da je to sve donošeno preko noći. Mislim, da je ta cela priča i početak cele te, ona prva Vučićeva pojava kad je Kon trebao da dođe ovde u Utisak nedelje, koji je bio jako besan i uzdisao i bio na ivici nervnog sloma, očigledno zato što je shvatio da dolazi nešto što bi ne... Mislim, verujem ja da Vučić ne bi želeo da sad ljudi umiru u Srbiji, ali ja mislim da on stalno ima, s obzirom tu da on se svaki dan čuje sa ljudima koji mu mere rejting. To je on sam priznavao da ga jedino taj čovjek iz Ipsos Strategic Marketinga pita kako je. Mislim,
Znači, da je njemu došlo u jednom trenutku kada je shvatio da posle one etape bolje umrite od smeha nego od virusa i da to nije ništa, da je on shvatio da tu može da izgubi dosta glasača ako ovde nastupi italijanski ili taj famozni neki španski scenario. I da je zato to bilo, aj sad zatvarajte se, ne sme niko da izlazi nigde, totalni haos. Mislim, ja mislim da brine, naravno da, mislim, ja bi bio kreten kad bi rekao da je on, da on sad hoće da ljudi umiru, mislim, ali da se plašio za svoj rejting zato što bi ljudi mogli masovno da počnu da umiru, zato što su oni do tad se zezali, mislim, uključujući i doktora Kona koji postoji snimak je rekao da to neće, to će biti jedna manja epidemija, baš tako je rekao, koja neće mnogo uticati na život u državi, kraj februara. Mislim da je skupljenje potpisa bio glavni razlog za to kašenje s merama, ako možemo tako da ga nazovemo. Znači, indikativno je da su oni koji su kontrolisali potpise imali kompletnu zdravstvenu opremu. Ali recimo, meni to deluje zastrašujuće. Jelena, evo, samo pre nego što odemo sad stvarno na reklame, samo da vas pitam, ali da li vi stvarno verujete da je moguće da su stvarno znali koliko je epidemija opasna i da su rekli, nećemo sad to da kažemo, čekaj da skupimo ove potpise, pa ćemo onda. Verujete da smo stvarno toliko zaglibili? Pa da vam kažem nešto. Ja opet sad moramo napraviti na osnovu nekog normalnog, razumnog, ljudskog rezonovanja. Rekla bih, Bože, to je nemoguće. Ali na osnovu iskustava od prethodnih puno godina, meni se čini isto da je to realno, nažalost. Ja moram samo da dodam jednu stvar koja možda, mislim da epidemiolozi imaju neki zadatak ipak malo da smiruju situaciju, da se ta panika i već ova nervoza koja se pojavila kod ljudi, pa makar i ulepšavali stvari. Međutim, oni ne smeju da ulepšavaju stvari radi nečijih drugih interesa. Oni mogu nama da kažu, e, sad je krenulo na bolje, bit će bolje, radimo sve na tome. Neka to govore ljudima, ljudima je to potrebno. Ali ukoliko sami odustanu od onoga što lično misle da ne bi trebalo da se rade, zbog toga što to vlast od njih zahteva, onda bi to bilo zaista pogubno i strašno. Sljedeći test će svakako biti ova vrlo zanimljiva tema, otvaranje obdaništa, gde je doktor Kon dva puta rekao vrlo izričito da struka iza toga ne stoji. I hajmo baš da vidimo sad šta će da se desi. Da li mogu da dam samo, znam da su reklame, a da mi daš 10 sekundi, samo molim. 10 sekundi. Optužit će nas da smo neke ubice i želimo loše narodu. Ja mislim da je mešavina gluposti, nekompetencije i loših namera. Nije samo loša namera. Idemo na pauzu pa gledamo predloge. I gledamo predloge za najjači utisak protekle nedelje. Ne dešava se to često, ali se dešavalo da se ja unapred izjasnim. I evo, koristim svoje diskreciono pravo da izgovorim svoj najjači utisak. Moj najjači utisak je hapšenje studentkinje iz Kikinde Jovane Popović, inače autorke pesme Bagra. To mi je nešto najjezivije što se videla, a nije to meni tako jezivo, jer to se desilo sa još 100 ljudi. Ali mi je to neko strašno suočenje i čini mi se da nema nikog. Evo, Draža je pomenuo na početku da je punimo maju 56 godina, ali ne znam da li ima neki roditelj koji se stvarno pred tim otkrićem da smo mi to dozvolili i da ovde izigravamo već više od 25 godina neke borce za demokratiju, za poštovanje institucija i za zakonitost i da svi zajedno smo zapravo dozvolili da je moguće da neka devojčica se strpa 21 dan bez ikakve osnove, zato što je kao vanredno stanje. Jesu li je strpali u zatvor zaista neke sudije i da li je stvarno neki tužilac rekao da, u stvari, Jovana treba da se vrati u zatvor ili su to oni poltroni o kojima smo govorili na početku
koji poništavaju sve profesije. Predlog broj 1. Od početka vanrednog stanja u Srbiji zbog kršenja samoizolacije u pritvorske jedinice kazneno-popravnih zavoda u Požarevcu, Vršcu i Pirotu upućeno je više od 150 ljudi. 24-godišnja studentkinja iz Kikinde Jovana Popović provela je 21 dan u Požarevačkoj Izabeli. Mladi košarkaš iz Leskovca Nikola Todorović isti vremenski period, 21 dan, proveo je u zatvoru u Pirotu. Nikad osuđivana, iza sebe ipak ima tronedeljno iskustvo iz Požarevačke Zabele. Dan pre uvođenja vanrednog stanja prešla je crnogorsku granicu, gde je dobila papir kojim je iz Ministarstva zdravlja mole da u narednih 14 dana smanji kontakte i da se, ukoliko oseti simptome, javi epidemiologu. To je flajer, to nije nikakvo rešenje. Ceo autobus je bio, mi smo svedoci tome i da niko od carinika nije dao nikakvo upozorenje. Ipak 10 dana kasnije policija je umesto u porodičnoj kući pronalazi kod momka i privodi je u Maricu. Ja sam bila totalno izolovana od svih i samo mi odjednom dolaze policajci sa papirima i sa potpisima službenih lica pored mog imena. Ja nisam nikog videla, nisam videla niti tužiteljku, niti sudiju, advokaticu sam videla kroz rešetke policijske Marice, mahnula mi je dva puta i to bi bilo to. Meni advokat nije došao 14 dana. Ako me nešto kazni ili ako ne daj Bože dobijem zatvor, meni ceo život onda ide na dole. Propada mi košarkaška karijera, ne mogu da se vratim njoj, ceo život sam uložio u to. Ne znam šta bi drugo radio u životu posle toga. U Jovaninom slučaju kao dokaz su priložena blanko rešenja, a samo dan nakon što je puštena iz pritvora, tužilaštvo ulaže žalbu tražeći da je sud vrati u Zabelu, iako je mera izolacije istekla. Nisam dobila odgovor suda, što bi značilo da evo i sad u ovom trenutku oni mogu doći i mogu da me uhapse i da me opet vode nazad. Kakav ti osjećaj to izaziva? Pa mogu da vam kažem da je to takav neki strah koji je definitivno neodređen. Znači više ne znam ni ja čega se plašim. Da, stvarno to mislim. Da, krivi smo mi i mi ćemo biti krivi ako se stvarno desi da Jovanu neko vrati u zatvor, mi smo krivi. I onda smo mi bagra, a ne ovi o kojima je Jovana spevala pesmu. Predlog broj 2 za proteklu nedelju. Dakle, da li ovo što gledamo na nacionalnoj frekvenciji televizije Pink, je li to stvarno nagrada za odano, dugogodišnje i posvećeno poltronstvo Željka Mitrovića svim vlastima? Predlog broj 2. A posle podele zaštitne opreme bolnicama po Srbiji i Vojvodini, vlasnik televizije Pink Željko Mitrović nastavio je sa akcijom radnicima kazneno-popravnog doma Zabela, ali na duhovit način. Će od ponedeljka mnoge zemlje u lečenju koronavirusa primenjivati metodu o kojoj je još 16. marta pisao na društvenim mrežama. Željko Mitrović oglasio se novom objavom na Instagramu. Veoma sam ponosan što će već od ponedeljka skoro ceo svet primenjivati metodu koju sam ja prvi pomenuo u svoj Instagram objavi pre mesec dana, tačnije 16. marta, kada sam i započeo ozonizaciju Pinka i kada sam sebi ozonizovao krv. Ozon pri ulasku u krv odmah reaguje s molekulima koje imaju duple elektronske veze i stvara ozonide. To su reaktivne kiseonične grupe i produkti lipidne oksidacije, peroksidaze, peroksili, alkeni i alkani. Više međunarodnih medicinskih stručnjaka smatra da ideja Željka Mitrovića o lečenju koronavirusa ozonom i tekako ima smisla, naročito u situaciji u kojoj oficijalna medicina nema ni vakcinu ni lek protiv ove zarazne bolesti.
Ono što je vlasnik televizije Pink uradio za sopstvenu krv je odlično i siguran sam da je koristio najbolji način da u potpunosti primeni ozonoterapiju. Ja sam istraživač eksperimentalne farmakologije i trenutno radim na lečenju virusnih infekcija sa polifenolnim biljnim ekstraktima uobičajenim na Balkanu. Razlog mog pojavljivanja je tweet gospodina Željka Mitrovića, vlasnika Pink televizije, koji su mi bliski prijatelji pokazali pre oko mesec dana i pitali za mišljenje. Posle humanitarnog konvoja Željko Mitrović objavio je duhovit post na Instagramu u kome isprobava efekte ozoniranja svoje krvi. Trista, Milano, ne drži se. Hvala. Ajde, hvala. Ako budeš nešto trebalo hvala. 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 Radimo svaki dan, primamo sve infarkte za grad Beograd i širi region. Srbiju nema dana kad nemamo kod infarkte. Ajde, pozitiv, ajde, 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 držite se. Vidimo se. Hvala. E, pa to su ti, tačno, to su. Upravnik interne klinike danas dežura, naša glavna dežurna doktorka, naš glavni dežurni urolog. A na televiziji Pink Željko Mitrović instalirao je UV turbine koje uništavaju sve viruse i bakterije, a radi potpune zaštite zaposlenih na našoj televiziji. Šta to u prevodu znači? Vazduh, evo pokazat ću vam kako to izgleda. Vazduh je pobuđen ovim elektromotorom, zato povlačen. Vazduh prolazi kroz ove UV cevi, izložen je njima. Zapravo, snaga ovih cevi je otprilike, kada se sve preračuna, otprilike 10 milivati u sekundi po kvadratnom santimetru, što je dovoljno, ali se može i pojačati. Dok se u Srbiji grupa tajkunskih medija potpomognuta ostrašćenim stručnjacima upinja da dokaže kako je upotreba ozona u medicinske svrhe nadri lekarstvo, u italijanskim bolnicama koriste ga i za dezinfekciju bolnica i kao terapiju protiv koronavirusa. Iako je među srpskim dušebrižnicima iz tajkunskih medija ideja o ozoniranju krvi obolelih od koronavirusa dočekana na noži i proglašena za nadri lekarstvo, ozbiljne klinike u Kini, Italiji i Španiji koristili su je tokom pandemije. E, ovo su najbolje koje postoje na tržištu. Full. To te, ne, nisu. Ove su bolje, imate veću hermetizaciju, ostavite. A, dobro. Zato što je veća površina. A, da, jeste, ovo je gore, da. Evo niko. A, dobro su. Apsolutno, vidite, apsolutno. Ne, nigde, sa svih strana je hermetizovano. Pinkov konvoj solidarnosti uputio se ka Novom Pazaru, a pomoć je dopremio Željko Mitrović, koji je ka tom gradu odleteo svojim helikopterom iz Pinkovog filmskog grada. Zdravstvenim ustanovama tako je na najbrži mogući način isporučena sva neophodna zaštitna oprema. Evo, danas nam je još ostalo da odnesemo veliku količinu vizira i druge opreme u Novi Pazar i na Kosovo. Nadam se da ćemo uspeti da uđemo na Kosovo, jer još uvijek nismo dobili dozvolu. Iako smo pre četiri dana aplicirali, ali vidjet ćemo, sve se nešto nadamo da će nam dozvoliti. Postavili smo na početku emisije to pitanje, da, to je stvarno moja dilema, da li se poltron rađa ili se postaje. I ukoliko se to ne rađa, da li je moguće da se od plaćenih ćevapa postaje poltron? Predlog broj 3. Radio televizija Studio B najoštrije osuđuje napade takozvanih nezavisnih medija u Srbiji na vlasnika televizije Pink Željka Mitrovića, koji ga nazivaju nadrilekarom zbog njegovih predloga kako se odbraniti od virusa korona tokom epidemije. Nada Đilasovih pulena da bi politizacijom ovog pitanja mogli srušiti Vučića svakoga dana puca kao mehur od sapunice, jer na njihovu žalost Srbija pobeđuje. Đilas i Šolak ponovo gube, zajedno sa kvazi novinarskom elitom koja govori u njihovo ime. Željko Mitrović mogao bi da razmisli o tome da redakcijama listova Danas, Insider i sličnih pokloni maske ili vizire, ako već misle da im terapija ozonom neće pomoći. Zamenik gradonačelnika Goran Vesić nije zaboravio da, za razliku od većine pravoslavnih hrišćana koji su Vaskrs obeležili u krugu porodice i najmilijih, ima i onih koji su morali da rade.
Naravno, svi radnici studija B su od kuće poneli farbana jaja, ali je dostava i tekako raznovrsne hrane koju je poslao zamenik gradonačelnika našu priručnu čajnu kuhinju na 23. spratu Beograđane pretvorila u pravu, bogatu, prazničnu trpezu, dovoljnu za sve tri smene naše radiotelevizije. Kratak predah, pa povratak na posao. Naravno, uz veliko hvala zameniku gradonačelnika Goranu Vesiću na ovom lepom ljudskom gestu. Ali stvarno bi volao, ako postoji neki svedok koji je negde putovao po svetu, koji ima 1800 godina, kome je pričao deda, da li je ovako nešto ikada postojalo. Se to zove poltronska posla. Poltronska posla bi mogla biti najava za predlog broj 4. Vidimo konstantne neke disonantne tonove u toku ovog vanrednog stanja i čuli smo juče novinarku Birna koja je rekla da je to zašto Vučićev sin ide na sajam, da je njemu tamo ugrožena bezbednost i tako dalje i tako dalje. Pazite, Ivan Ivanović kad kaže nemojte da gledate na Twitteru, nemojte da gledate Vučića na konferencijama u vreme kad su te centralne konferencije bitne za sve nas da znamo šta se dešava, preporuke, mere. Znači, to je najbitnija stvar. Dobro, konferencije su najgledanije ovih dana, tu nema... Ne, ali kažem, on je pozivao da se ne gleda Vučić, koliko je to bolesna mržnja prema Vučiću. Pozivao da se ne gleda Vučić. Nešto još što vam je privuklo pažnju ovoj nedelji i ovom mesecu kada se isključivo pričao o koronavirusu. Pa evo, meni je zaista privuklo pažnju i to gledao sam... Nisam gledao cijelu emisiju, nego sam video posle i komentarima i to da je još jedna emisija na tom novom ili novoj, kako se već zove, S, Utisak nedelje, da je posvećenja cijela emisija opet pljuvanju Vučića, pljuvanju vlasti. Znači, pazite, neko pravi u sred pandemije, gde politike nema, pravi retrospektivu kao da je nova godina. Po tome vidite da su direktive Šolaka i Đilasa sve jače, da se neće birati sredstvo. Dakle, to je jedna pizda ljudska, da završim, molim vas, pitali ste me, to je jedna ljudska pizda koja... Ne možete tako da pričate u programu. Mogu da citiram Gorana Markovića, scenaristu Variole Vere. Mogu. Dobro, tamo je bila... To je nešto drugo, to je film. Tamo se dozvoljava psovka. Pa ovo nije, izvinjavam se, pizda nije psovka. Ali pizda je karakterna osobina. Zbog čega je taj vaš postupak? Gospoda kamermani me razumeju, smeju se, razumeju šta je. Pustite kamermani, ima lako, oni se ne slikaju. Mića Čulibrk je pizda. Da. Baš ono, užasno smešno. Ne može se biti i poltron i novinar. Ja mislim da je to nekako jasno. Ili si poltron, ili si novinar. Ako si poltron, onda si ništa. Predlog broj 5. Televizija Pink ima pitanje. Pošto je koleginica uglavnom postavljala pitanja zasnovana na stavovima političkih opcija koje njihova televizija uglavnom promoviše, mene sad zanima ono što građane najviše zanima. Gordana Uzelac, televizija Pink. Da se nadovežem na hlorokin. Pojedini tajkunski mediji kažu da on ne pomaže u lečenju. Ja znam da vi niste doktor i možda ne možete da mi date odgovor na to da li on pomaže ili ne u lečenju, ali možete da mi date odgovor na to da li je zapravo ta izjava i to što govore da ne pomaže samo zato što Srbija proizvodi, zato što ste vi to zapravo i objavili i rekli. Izvolite, Studio B. Zašto opozicioni mediji nikada nisu zadovoljni? Radio televizija Pančevo, Dunav televizija. Znam da ste rekli da nećete da odgovarate na ova pitanja, ali ipak ću da vas pitam da li vas plaše ili raduju sve glasni pozivi Obradoviću i Đilasu da bojkotuju sve što su do sada rekli i da izađu na izbore? Možemo dalje, Rada, jedinstvo, izvolite, Rado. Ja vas molim, ako može, za ministra Lončara, u kojoj meri je obnavljanje zdravstvenih ustanova u poslednjih nekoliko godina olakšalo borbu Srbije protiv koronavirusa? Hvala lepo. Saša Milanović, Srpski telegraf i sajt Republika RS. Voditelji, to su ovi Šolakovi, Đilasovi... Ako možemo, samo molim, malo kraći da budemo, molim vas. Voditelji Šolakovi, Đilasovi traže da se neko izvini novinarki Ani Lalić,
a logično je da bi oni trebali svi, pitanje da li će oni da se izvine za to što su masno slagali građane Srbije, 21 dan su slagali građane Srbije da se Klinički centar Vojvodine raspao. Marko Kolašinac, Srbije danas. U Njujorku smo videli ovih dana jezive scene da ljude sahranjuju preminule u masovnim grobnicama, da sestre nose kese za đubre umesto zaštitne opreme. Srbija, uprkos svim nedostacima, nijednom nije bila u takvoj situaciji. Kome možemo da zahvalimo za ovakav brz izlazak iz ove krize? Dejan Novaković, Alresa. Pitanje za ministra Lončara. List danas na naslovnoj strani osuđuje napade, seksističke uvrede novinara B92 na doktorku Dariju Kisić. Međutim, oni već nedeljama ćute na napade iz opozicije, koji, znači, već nedeljama ćute. I da li je to dozvoljeno određenim strukturama da napadaju samo zato što dolaze iz opozicije? Dragan Vučićević, Informer. Prvo da zahvalim i vladi i kriznom štabu vrlo kratko što ste vratili novinare na ove konferencije za štampu. Odlično je da građani u Srbiji u direktnim TV prenosima vide ko se bavi novinarstvom, ko brine za zdravlje Srbije, ko radi za Đilasa i druge tajkune. Izvolite ako imate vi neko pitanje. Dobar dan, Gordana Uzelac, televizija Pink. Kako vidite to što pojedini iz opozicije, evo u ovom konkretnom slučaju Balša Božović iz Demokratske stranke, kaže da vi koristite vanredno stanje kako bi izbrisali parlament zarad apsolutne moći? Samo konkretnije da mi odgovorite, zbog čega su im doktori krivi, doktor Kon, Zoran Gojković? Šta oni zapravo smetaju njim? Studio B, predsjedniče, opozicija preko svojih medija vodi kampanju protiv države što god da uradi u borbi protiv koronavirusa. E pa dobro, ako sad ste potonuli posle ovoga, nemojte, stiže 100 evriće. Da, još jedno senzativno otkriće. Izgleda da posle svih optužbi otkrivamo da su jedini poltroni Đilasa i Šolaka Siniša Mali i Aleksandar Vučić. Predlog broj 6. Obećali ste građanima, svim punoletnim građanima 100 evra. Juče je ministar financija rekao da sada punoletni građani moraju da se javljaju telefonom. Zašto jednostavno ne ispunite obećanje koje ste dali građanima punoletnim u Srbiji? Moje obećanje biće ispunjeno, dakle svi penzioneri i svi oni koji primaju socijalnu pomoć odmah će dobiti 100 evra, ali mi smo ovu malu izmenu sa tim jednim klikom ili telefonskim pozivom uneli upravo slušajući primedbe i preko vašeg medija i preko svih drugih medija, jer su se brojni tajkuni izjašnjavali, bilo oni koji su u politici, bilo oni koji nisu u politici, da oni ne žele tih 100 evra, da je to za njih ponižavajuće. Ja sam običan čovjek, ali smatram da u ovom trenutku je potrebnije da državi ostavim tih 100 evra nego da ih uzmem. I zato se ja neću prijaviti i neću pozvati ili okrenuti broj tog telefona. Ali ako je nekome problem da samo okrene broj telefona, čiji poziv košta 10 ili 20 dinara, onda ja mi se čini da nije problem u tome, nego u onima koji bi od toga da naprave problem. Koji se to broj, ako ste već rekli, tajkuna, javio da ne želi tu pomoć, pa vas je to nateralo, jel tako, da promenite odluku o tome kako građani treba da se prijavljuju? I da li bi bilo logičnije u skladu sa moratorijom Narodne banke Srbije kada su u pitanju krediti, da se prijavljuju zapravo oni građani koji ne žele tu pomoć, a ne da se prijavljuju građani koji je žele? Hvala. Pa ja sam iz komentara koje sam čuo na vašoj televiziji po raznim sajtovima od Draganja Đilasa, gospodina Šolaka i nekih drugih razumeo da njima ova pomoć nije potrebna. Moje pitanje za Sinišu Malog bi bilo stvarno, pošto bi ja volao to da vidim, gde je to gledao Šolaka i gde je video Šolaka u izjavu? Ja ne pamtim da sam ikada videla Šolaka, pogotovo da nešto izjavi, mnogo me zanima i mnogo bi volao. I evo, ako mi Siniša Mali pokaže kad je to Šolak izjavio, ja bi to da stavim kao predlog broj 1 neke buduće nedelje, na mesto broj 7. Idemo na muzički predlog, broj 7. Vi ste napisali tekst za rap pesmu o koroni Sedi kući i savi se. I to kažu savi se bez je. Bez je, da.
Pa ja sad malo mi nezgodno, da, jer nisam očekivao da će ovo poprimiti tu vrstu razmjere, jer namenjeno je zaista Pazaru, najviše Pazaru. Pre par godina pisali ste tekstove za Halida Muslimovića, Zanu Bekutu, a sad ste našli, znači sad ulazite i u rap muziku, da sam ono našao. Pa ne, dobro, ovo je bilo, kažem, stvarno očaj neki pokušaj da se napravi neka mala korist i ovoj situaciji korist da ljudi vide da je to stvarno i opasno i da moraju da poštuju da budu da sjede kući. Evo, to je najprostije rečeno. Sedi kući i sadi se. Sedi kući i sadi se. Sedi kući i sadi se. Sedi kući i sami se, sedi kući i sami se, sedi kući i sami se. Ovaj spot stvarno zaslužuje punu pažnju i 3 minuta vam samo treba za to. Znači, ukucate tamo na Google, sedi kući i savi se i onda gledate sve. Mnogo dobro, majke. Da vidimo sad. Evo, ja sam htjela da kažem da se uozbiljimo, a u stvari nisam sigurna da je to to. I da ne bude da smo baš istomišljenici, evo ja ću sad da te pitam nešto što nisam sigurna da se slažemo. Dakle, zašto si uopšte jednog sekunda obratio pažnju, reagovao, odgovarao na bilo šta što piše u Srpskom telegrafu i što kaže Aca Lukas? Misliš o misiji? I u misiji i zašto ja sam je... samo u emisiji rekao okay, što ali zašto je na to, ono, zašto je reagovala Nova S? Zašto... Pa vidi, mislim da u principu... Da li je to stvarno nekako nešto što se drži ispod rampe? Koga se tiče, šta je napisao Srpski nešto, telegraf i šta je rekao bavio, ja pevač? Sam, mene tu interesuju dve stvari. Uvijek me interesuje kad neko preti da će nam ubije, ovo nije prvi put. I ja to uvijek primim policiji. Mislim da niko od nas ne može da zna kad će biti ozbiljno. Tako? Tako da verujem da svaki građanin, kad bi mu neko rekao će ga ubio, bi zvao policiju, rekao je pera, rekao će mu ubio. Pa za šta će bude, vidjet ćemo. S druge strane, nisam ja reagovao zašto je Srpski telegraf to napisao, nego ti znaš da ja volim da odreagujem pre nego što se desi stvarno ono što će se desiti. Ja dobro anticipiram ovaj režim zato što sam ja rastao sa barabama neškolovanim na ulici i prosto znam kako oni razmišljaju i na kraju krajeva i sam sam dugo bio na tom nivou, na intelektualnom i obrazovnom. Tako da ja vidim šta se dešava. Sad se tu prebacuje težište na sve nas koji ne pripadamo režimskim medijima. Meša se i biznis i sve. Ne bi li se zamutila voda i prikrili tragovi njihovog nečoveštva od 26. februara do kad je u jednom stanju, 14. 15. marta, nemam pojma. Dakle, maksimalno neodgovorno ponašanje svih televizija sa nacionalnom frekvencijom, svih tablida bliskih vlastima. Oni su govorili da je virus smešan, oni su govorili da ga leči iz miska krv, oni su govorili da će sunce da ga spali, da to ništa neće biti strašno. Samo da pitam Aleksa nešto. Aleksa, jel imamo oni prilog da ga pustimo, da nam Ivo ne pripričava šta su... ajde, molim te, da nam ne pripričava šta su pisani mediji, nego da stvarno to vidimo. Da. Ja sad gledam ovo. Ovaj video služi da se nikada ne zaboravi kakvi ste vi lažovi i koliko ste odgovorni za svakog zaraženog u ovoj zemlji koga ste terali da se opusti i da ne shvata ovaj virus ozbiljno. Pogledajmo video. Ja sad nisam neko ko bi da diže paniku, ok? Ali, onako statistički gledano, ako su ozbiljne evropske zemlje zabrinute, ako Sjedinjene Američke Države nešto rade po tom pitanju, ako su u Kini blokirali ceo grad, ako su u Rusiji zatvorili granicu prema Kini, nemojte da idete u šoping, ko Boga vas molim. Dobro, dobro večer svima iz našeg praznog studija, jer je to za naše dobro. Thank you.
korona je svugde oko nas, ali ja sam smislio kako da se odupremo koroni. Uzmete malo Fante, malo popijete i onda izbacite koronu. U svakom slučaju mi vam toplo preporučujemo da se pridržavate uputstava, perete ruke, izbegavate okupljanja, ne duvate u nos i usta jedni drugima, odete kod lekara odmah ako vam nije dobro, poštujete zdravstvene radnike, oni su nam sve što imamo. Ali držite dobar duh i držite disciplinu, to je ono što je najvažnije. Broj bolesnika ne sme da pređe maksimalan kapacitet koji naš zdravstveni sistem može da hendluje i to je u stvari suština svega ovoga o čemu pričamo, uz naravno jedan izuzetno dobar odnos prema zdravstvenim radnicima. Ok, zauvek ćemo zapamtiti da ste najgori lažovi koje sve... Da, evo nas. Znaš kako, ja od početka... Moramo malo se vratiti unazad. Moji problemi sa ovim režimom počeli su 2013. godine, da kažem, ozbiljni problemi. I sve to već 7 godina tebe su rešili dosta brzo i efikasno. Ja sam nekako tu nastavio u toj mašini za mlevanje mesa, znaš, gde sam pokušavao godinama drugim novinarima da objasnim da je važno da se reaguje. Mislim da je to naše, kao to nam je ispod časti, dovelo do toga da mi sad imamo jednu stvarno veliku ekipu satrapa ozbiljnih koji ne samo što su uništili profesiju, nego sad uništavaju i društvo, i mentalno stanje nacije i državu na kraju krajeva. I to je jedini razlog zašto sam ja nešto odgovorio. To je laž. Kad god se u moje misli dešavalo da je neka greška moja posredi, ja sam uvijek umeo da izvinim, da se izvinim tome koga sam povredio. Ja samo nemam problem s tim. Ok, ali dobro, ti kažeš to je laž. Dakle, laž je da si bilo u bilo kom trenutku ti pozivao na kršenje mera. Laž je da je Zoran Kesić pozivao na kršenje mera. Ne samo to, da bih kažeš samo nešto. Cijela naša televizija, znači ovo su N1 i Nova S, su prve televizije u Srbiji koje su stavile hashtag ostani kod kuće. 7 dana pre svih nacionalnih frekvencija. Iz moje emisije izbačena publika, ja sam, mislim, prvi u svetu. Pre Jimmy Kimmela sam to uradio. Dakle, mi nismo, kako bi ti rekao, mi smo se pridržavali svih mera ja i pre nego što su počele. Znaš. Ali ja hoću kažem, to svi znaju. Ne znaju pa to svi. Znaju i ti što su to ali stavili na oni, ovi, stranu. Ovi koji lažu, oni znaju. Oni to, oni narod to, ne zna, to ne, znaju. Narod ne zna. Narod ne zna, moramo budemo svesni toga. Ja ponavljam to stalno. 2/3 Srbije pojma nema šta mi radimo. Oni su fizički sprečeni da vide i čuju ono što mi radimo. To se odnosi i na Dražu i na dnevnu novinu njegovu, posebno na televizije. Sad se tu desi jedan drugi problem. Na ovoj novoj nas ima sada, koliko, da kažemo, 5-6-7 novinara sa ozbiljnim karijerama. Ne vidim nijednu televiziju koja ima ovakav line-up, što bi se reklo. Ljudi koji imaju neke karijere, neke imene, imaju ozbiljne rejtinge, znaš. I oni su se negde pomirili s tim da mi možemo ovde da radimo očekujući da će to da bude na nivou kabla. I ti i ja smo odmah, čim smo došli u prvoj nedelji, oborili sve rekorde ikada u kablovskom biznisu kada je gledanost u pitanju, uključujući sve serije koje su ikada emitovane na ovim kanalima i plaćene, koliko su plaćene. Kada na to dodamo društvene, Kesića naravno, kada je došao takođe da pravi izuzetne rezultate i kada na to dodamo društvene mreže i sve, mi imamo situaciju u kojoj ono što radiš ti, ono što radim ja, ono što radi on, dolazi do 1.200.000, 1.300.000 ljudi. Toliko gledanost nemaju nacionalne frekvencije, ok? Nemaju. I sad mi imamo jednu situaciju u kojoj mi ipak uspevamo istine da doturimo do ljudi. Okay? To njih čini nervoznima i ti sad imaš, Saša Milovanović je u nekoliko ovde nastupa svojih objašnjavao na kraju čak da smo mi kao nervozni jer druga televizija ima gledanost pa mi kao lupa. Ne, mi samo pričamo istinu. Mi brinemo za svoje gledalce, brinemo za narod ovaj. Ali znaš što meni, videla sam negde, sad to, dobro, to je bio naslov na portalu Nova S, ne mogu da ga citiram, ali otprilike ti kažeš vlast se obračunava s nama preko srpskog telegrafa. Pa šta ti misliš, da se Saša probudio ujutru kao i rekao imam dobru ideju šta se ovde dešava. Možda i dobrovoljac, kod njih imaš i taj moment. Ne, on jeste, vidi, mi prvo da se razumemo, svi mi vrlo dobro znamo svu ovu bagru koja je bila u ovim tvojim prilozima, čiji smo glasove čuli i imena. Znamo ko su, šta su, kad su počeli, kako su izgledale njihove karijere. Da li su oni ikada u životu imali šansu da budu urednici bilo čega, da se pojave na televiziji. Da... Ja pogotovo, nekima sam ja bio urednik. Ja se sjećam kad su me molili za poslove, za to da dobiju da vode emisije. Da... Znači, mi imamo teror nekompetentnih u svakoj profesiji. Naravno, to se dešava i u novinarstvu. Pomešano sa poltronstvom koje si veoma lepo
večeras izbacila kao light motiv ove priče i tu se setim Tijanić u izjavi da Željko Mitrović menja himen svaki put kad se promeni vlast. On stavi novi himen i idemo novo vođenje ljubavi. To je istina. Evo vidiš, i sad se ti posle pitiš što sam te prekinula baš ovde. Pa idemo se to vidiš izrazi. Ali evo, to pitala sam Ivana to da eto, prosto da ne budemo istomišljenici, ali da, i danas je odgovarao Studiju B. I meni se isto to prosto čini, ali to je isto zanimljivo. Niti ja mogu da razumem zašto je Studio B na prvoj liniji fronta i kako im je to stigla ta uloga. Ko gleda taj Studio B uopšte, pa niko, i o čemu se tu radi? A sa druge strane, zašto ti odgovaraš Studio B? I sa treće strane, što je Ivan dao sad svoj odgovor, kako je to ispalo da su te najnečitaniji novine danas, najnečitaniji nedeljnici NIN, Vreme, Nedeljnik, najnegledanije televizije Nova S i N1 i najpropaliji novinar Ivan Ivanović, Zoran Kesić i Olja Bećković. Što smo mi tolika tema? Što se o nama raspravlja toliko? Kako je to ispalo da ljudi koje niko ne gleda postaju glavna tema na svim nacionalnim frekvencijama i u svim tabloidima. Dakle, da se vratim na početak. Što odgovara Studio B? Šta te briga šta je rekao Studio B? Pa ja već duže, mislim, ne odgovaram ni na šta što se pojavi u tim medijima, što se tiče mene lično. Ja sam tu slušao najneverovatnije priče i čitao, ne znam, da se ja sa Draganom Vučićevićem peo četničke pesme na Ravnoj Gori, mi nikad nismo bili na Ravnoj Gori, mislim, pa da smo oni ja lično pevali drva mi se na šubari cveće, a to je moj otac koji je bio glumac, pevao u Užičkoj Republici u Odiseni, sad kako, mislim, sad čovjek tu, čovjek je patološki lažov, to se zna, mislim, zna se iz više izvora, mislim, iz više stvari. Dokazano. E sad, na to ne treba da reaguješ, sve kad nešto, ne znaš šta da pišeš u kolumni, pa pišeš. Ali imaš malo sramote kad mu uopšte izgovaraš ime? Imaš neke osjećaje da nešto, da je napravio neki prosto univerzalni prekršaj? Pa kad pričam u ovom kontekstu, onda nemam. Ali moram da se izviniš te prekidam, ali ja stvarno, ja pozivam sve da shvate da ovo nije normalna situacija. Niko od nas ne može se ponašati kao što bismo se inače normalno ponašali. Ovo su potpuno bolesni ljudi, nenormalni, koji nemaju drugi krug posle ovoga. Kad se promeni ova vlast, oni će šta da rade? Drža novine. Isto ovo, ja ti uvećam. Hoću malo sutra. Nego sam se ja te ovog tog popodneva iznervirao, sedeći u redakciji, da je sedi nas desetak i pravi novinu svaki dan, kad sam vidio to saopštenje da oni kao savjetuju Željka Mitrovića da nama pošalje neke maske i vizire. I pošto se to stvarno desilo pred dve nedelje da jednu našu novinarku koja po prirodi profesije kad piše nešto o Pinku zove i drugu stranu pa zove i Željka Mitrovića, za razliku od njih koji ne zovu nikad nas da nas pitaju nešto kad pišu o nama ili objavljuju. I ona ima kontakt s njim i onda je on čovjek njoj poslao poruku i rekao je ili je zvao. Ona me zove hitno u pola devet, kaže Željko Mitrović hoće da nam donira vizire i da nam donesu redakciju. Ja kažem, dolazi ovdje. A će vapi ništa? Ma ne, to je Vesić. Ja kažem, dolazi ovdje, kak je vizirio Željka Mitrovića, ništa. Pa kaže, on će vratno se naljuti. Pa nek se naljuti, pa šta mislim, kak je reziva. Onda on sutra da šalje Željko Mitrović meni neke poruke na mobilu. A ja imam njegov telefon, mislim, to je sad vratno sledeće pitanje, otkud imam memorisan, zato što mi se jedan put u sredne kampanje koja je vođena proti mene lično na Pinku, da mi on pretio će mi šalje Božić, Batu i ne znam šta, jedno večer me nazvao, ja sam mislio da me neko zeza. Kaže, do večera ode Željko Mitrović. Ja kažem, gde si Željko, šta radiš? Mislio, neko me zeza. I on kaže, evo, poslao ti jedan tekst. Ja kažem, super, šalje ga, ovo je moj mail. Ja posle provalim na tom mailu da je to stvarno Željko Mitrović zvao mene, koji prosto nema čovjek nikakav odnos prema tome što me razvlači po svojoj televiziji danima. Zove da mi pošalje neki tekst, koji je odgovor nekom, ne znam, Aci Rodiću, koji je tad nešto danas izjavio o njemu. I onda sam ja bio u paranoji da će Željko Mitrović sad iskoristi to i da donese te vizire u redakciju Danasa i da to snimi. Ja onda posle neće moći mi opereni Dunav i Savi, ako ja to neću da primim. Ja sam rekao jednom portiru, ako dolazi neko Spinka, donosi neke vizive, to izbacuje napolje. Ali ako možda će da istovari stvarno tu ispred i da kaže, evo, ovo ispred redakcije Danasa. I onda sam ja smislio ideju da ja, ako oni donesu te vizire i snime, da ja odmah povedem jednu novinarku, pošto mi nemamo kamere, imamo neke mobilne, da me snima kako nosim to u Tiršovu, pošto mi je blizu redakcije i imamo propusnice za kretanje po publicijskom času, pa mi mogli odmah to istovarimo u Tiršovu i da se nekako operemo da to ljudi ne bi vidjeli. Ali čekaj, što nisi ti hteo vizire, izvini? Pa
Mislim, prvo šta će mi vizivi od Željka Mitrovića? Mislim, to je jedna klasična politička propaganda, mislim, politička kampanja, odnosno nije ni politička, to je kampanja Željka Mitrovića da se on pokaže kao solidaran sa svim svojim kolegama koji nosi vizire redakciji Danasa koju razlači po svojoj televiziji. Mislim, tako, ali zašto po vama na kraju? Što nije prvo dono vama? Pa ja ne znam kome on nosio još. On je prvo nosio svim redakcijama. Pa je onda počeo s medicinskim radnicima, pa je vas ostavio na kraju. Ja sam čak čuo tih dana jedan helikopter, onaj što leti kad počne politički čas, pošto imam jednu veliku terasu u Danasu. Rekao, sad ako znači sleti Željko Mitrović ovde na terasu, šta sad da mu radiš? Jedino da snijamo, mislim, mi stvaramo vizire. Mi nećemo vizire, on čovjek hoće vizire. Mislim, pa ja ne znam kako sad neko hoće da nam da nešto što vi nećete, mislim. Mislim, nama je... Vlada Srbije dva puta poslala po 500 masaka, to se pojavi, i rukavice nam pre jedan poslala takođe. Ali ja to smatram normalnim da vlada pomogne najveće medije, pošalje maske i rukavice. Čak su nam, kad smo mi to objavili, pošto mi to nismo hteli da krijemo, nego smo objavili da je vlada Srbije na početku odmah donirala maske, dala maske redakciji Danasa, onda su neki ljudi na društvenim mrežama govorili, jao, pa kao, vi to vratite. Što bi to vratio? To od naših para kupljim i plaćam porez. Naša firma plaća porez, ja plaćam porez. To je prosto gest koji treba pohvaliti. Ja, jedino da nekom nisu dali ko je veliki medij, pa da to kažeš, ajde vratit ću iz solidarnosti sa, ne znam, nekim kome nisu dali, a on se pobunio zbog toga. Jelena, evo mi smo ovde, ušli smo, nemoguće je to izgleda sa Ivanom i Dražom, da ne uđemo u smeh, ali... Moje pitanje za vas je zašto to više nije smešno? Zašto, recimo, egzibicija Željka Mitrovića nije smešna? Nije ni malo smešno. Ja mislim da je sve ovo strašno opasno. Prva stvar, nekoliko stvari bih rekla. Prvo, ovaj napad na svim medijima, bukvalno na svim njihovim medijima, a to je većina, jel da, na tajkunske medije, na ova dva, tri koja važe za slobodne i normalne medije, čini se kao da oni zaista negde u dubokoj podsvesti znaju da to što se na tim medijima objavljuje jeste istina. I onda imaju potrebu da to 24 sata dnevno poriču. Uopšte neprekidno ponavljanje, to je jedan odličan propagandni mehanizam i on pali stalno ponavljati jednu te isto. To je poznato da u teoriji propagande. A mi vrlo dobro znamo da je Vučić i cela ta njegova mašinerija dobro vaspitana u tom, to je obrazovana u tom pravcu. Druga stvar je da to bildovanje neprijateljstva prema tim tajkunskim medijima je samo jedan od onih važnih elemenata njihovog opstajanja na vlasti, a to je da moraju da imaju neprijatelje, i to moraju da imaju neprijatelje 24 časa dnevno, nezavisno od teme. Sada dolazimo na temu. Tema je ekstravagantna, alternativna, ludačka, nemedicinska ideja da može da se leči korona ozonom. Svi mediji brane tu alternativu. Vi ste malo pripomenuli mene da je sad, meni da je struka sada dobila na dignitetu. Struka uopšte nije dobila na dignitetu, jer naprotiv, kao što ste videli, da bi se igrala igra sa tajkunskim medijima, oni su u stanju da promovišu jedan metod lečenja koji za sada nigde zvanično ne postoji. Dalje, što je još strašnije, šta je ta struka rekla s tim u vezi? Osim 3, 4, 5 lekara koji su se negde malo pobunili. Dakle, to sada postaje legitimna stvar. Dalje idemo. Kad je postavljeno pitanje lekarima da kažu nešto ovim koji učestvuju u ovim preskonferencijama za taj predlog Željka Mitrovića, onda su oni rekli to je političko pitanje. Očigledno je da je Željko Mitrović politička figura i da su svi ti mediji politički elementi politike Srbije, da oni rade za politiku. Tu ne postoji ni trag od onoga što bi mediji trebalo da budu.
Dakle, ovo što ste vi prikazali je zaista kraj, sramota, stid. I ja zaista mislim da više priča o slobodi medija ne pije vodu uopšte. Ovde se radi o brutalnoj, brutalnoj propagandi koja je razvijenija iz dana u dan, a vanredno stanje, strah naroda i sve ovo što se trenutno biva do maksimuma koristi. Ja sam zgrožena. Ja sam zgrožena. Pa ja, vidi, ja sam svakako zgrožen, ali to je nešto čime se ja bavim godinama, pa kako ti kažem, u kanalu sam, dole prljave su mi ruke, znam te ljude, pratim njihove karijere. Kad je bio helikopter, 2014. 15. koje godine bilo, nije ni važno, sad ja dražu sve u njega kao da smo na kvizu, pa on sve zna. Ali kad je bila konferencija za štampu helikopteru, javio se novinar Informera da pita predsednika šta on misli o tome što sam ja za njih na Mokroj Gori rekao su podlice. I sad, kod mene to traje godinama, ali oni stalno lažu, mi moramo da ponavljamo ljudima, ja sam otišao sa prve, rekao sam ljudima sve je laž, svakoga dana vas lažu i to vas lažu najbezočnije moguće. Kad vam kažu dobar dan, treba otvorite prozor da vidite da li je dan ili je noć. Ti sad ovo što si pustila, to se desilo u nekom prime time-u na nekim nacionalnim frekvencijama, bukvalno ništa nije istina. Šta znači gledane su konferencije? Evo ja ću ti kažem, konferenciju gleda milion ljudi od 6.700.000 stanovnika Srbije. Znači, 5 miliona nije videlo. Dobro, ali čini mi se da je tu mnogo važnije. Ja sad isto, on prosto bi stvarno... Ne reagujem ja svaki put, ja sam ovde reagovao. Pitaću nekog od ovih ljudi koji sad... Sprema se velika hajka. Već ti je videla u tvojim mojim prilozima više nego očigledno. Zato sam reagovao. Sprema se velika hajka koja će da ode od Srpskog telegrafa do RTS-a na kraju. Okej? I zato ljudi treba da znaju da to nije istina. Prosto nije istina. Ni u mom slučaju, ni u Kesićevom slučaju. Htela sam samo da se podsjetimo ovog argumenta koji ne znam da li je važio 48. da je Ivan Ivanović pozivao da se ne gledaju... Pa šta? Da se ne gleda Aleksandar Vučić. Pa ne, ja znam, nego ja samo ne znam kako je moguće da nekog nije sramota da to izgovara 2020. godine kao nečiji grek. Njih ništa nije sramota, ne bi bili leba da jedu, da ne rade ovo što rade. To su neškolovani ljudi lošeg karaktera koji bukvalno ne bi, ne znam šta, tapkarili bi ispred bioskopa. Draža, tebe sam isto to nekako bih htela da te uozbiljim i samo da te pitam, evo, neću da insistiram dugo, ali stvarno ovaj predlog koji smo gledali, ovo saopštenje studija B uz ove ćevape, ali zašto ti ćevapi nisu više smešni? Znači, mi bismo mogli da kažemo ha, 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 vidi, a ima i pljeskavica, ali zašto to ozbiljno nije smešno? Boga, mi smo se smijali ovdje kad smo to gledali, ali... Jesmo, ali zato što... Zato što je to prosto abnormalno da neko objavljuje na televiziji da mu je vesti posluće vape. To, mislim, bilo je raznih režima ovdje koji su se smenjivali, pa je bilo raznih novinara koji nekom žele da se uvuku, što se kaže, pod kožu. Ali da ti sad objavljuješ u vestima, to izvesti ili ne znam ni čega, da ti je neko posluće vape... Sjetio se na praznik, divan čovjek. Poslaće, to nije bilo nikad, mislim, to je stvarno... A to stvarno, da li je to bilo ikad? Videla sam u prošlom broju, u poslednjem vremenu, i da, eto, da, super, stvarno čitajte i poslednje vreme, i poslednji NIN, i poslednji nedeljnik, ali neverovatan tekst Dragana Todorovića gde nam piše, kad pričamo o medijima, kako je Radio Valjevo izvestilo da je direktorka Zavoda za javno zdravlje u Valjevu je pisala premijerki i predsjedniku da ih obavesti šta sve nema u Valjevu i šta sve ne funkcioniše. I zbog toga je na radiju u Valjevu javno pročitano da ima ljubavnika, u kojoj ulici stanuje ljubavnik i kad je viđena da izlazi napolje. Je to stvarno moguće? I da li sad misli, je moguće da to radi neki urednik Valjeva, Radio Valjeva i da ovo rade neki nesretnici kao vlasnici, urednici, tabloide ili se stvarno sve uređuje na jednom istom mjestu? Pa ja mislim da se možda ne uređuje tako neposredno da sad Vučić javi to iz Radio Valjeva ili neko ko je bliza Vučiću. Ali da je data dozvola da može sve. Nego prosto da,
800 kila, ali ovde nije baš kilu. Ne, ti si označen kao neprijatelj režima, sad Draže neprijatelj režima, svako može da piše o njemu što god hoće. Ti ga razvlači, ja sam sve to ljude koji stvarno veraju u tome, koji pričaju kao spikerke Pinka, mislim, oni po sebi, s kojima ne možeš da pričaš, kao da im je neko ugradio čip. Ovo je spikerke Pinka i ona ponavlja to što je tamo videla. I oni, ja sam sve to ozbiljne ljude koji veraju da danas ima tiraž 3000, jer to slušaju na Pinku. I prosto, to je jedna propaganda koja počinje polako da veruje i ovaj deo Srbije koji nije baš totalno podložan ludilu tog tipa. Ja neću ti pitan koliko ih stvarno ima tiraž. Pa kakvi 3000, be šta mi mislim. Dve i po. Četiri najmanje. Nije, nije, imamo mnogo veći tiraž od toga. Jer imamo gledalci ili idemo na reklame? Da to... Gledalci, dobroveče. Dobroveče. Dobroveče, izvolite. Dobroveče, ja glasam za predlog broj 4. Mm-hmm. Poštovanje, Olje, poštovanje vašim gostima. I imam samo jedno pitanje za vaše goste. Mislim, s obzirom da svi pratimo, jel, da tu neku medijsku scenu godinama, da gledamo oblačenje pojedinih ljudi, Dragana Đilasa, Karleuše, Bjelogrlića, pa i vaše porodice, da nije možda istina upravo to da time što se niste distancirali od loših, da tako kažem, novinara i neprofesionalnih, da ste ljuljali čedo i da ste izljuljalo upravo ovo što se dešava. Nisam baš tačno razumela, pa vas molim samo da nekako... A nikada se nije desilo. Nikada se nije desilo. Dug niz godina sve ovo traje u nekom javnom životu. Da neko od novinara izuđe i kaže ne, to nisu novinari. Ne to što oni rade, ni informisanje javnosti. Ne, to je satanizacija ljudi, napadi na ljude. To je loše. Niko se nije od nikog radio javno. Mm-hmm. Nije možda sve ovo protiv toga što svoje se meso ne jede. Dobro, hvala. Laku noć. Izvolite, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Dušan Stojanović je klinik od telefona iz Niša. Mm-hmm. Izvolite. Glasao bih za predlog broj 2. Zašto? Pa zato što je to baš ono što oni nam rade. Imate u naslovu predloga. Dobro. Seksi ono što radi sa narodom. Dobro. Jeste nešto htjeli još? Slušam vas, aha. Veliki pozdrav za vaše goste. Mm-hmm. Nažalost, vaša emisija je ona gde ja vidim šta se u ovoj državi dešava i mogu da vam kažem da ime Srbija treba da prebacimo u Apsurdistan. I mislim da nemam komentara više za dalje. Očajni smo svi. Hvala vam, lako noć. Izvolite, dobroveče. Evo, za početak da glasam za Rasima Ljajića koji nema pametnija posla nego da smišlja razne tekstove. A htela sam samo da prokomentarišem. A dobar je tekst, majke mi, pogledajte spot. Molim? Pogledajte spot, stvarno, ozbiljno vam preporučujem. Da, da, pogledat ću ga svakako, ali htela bi ozbiljno da pitam. 30. januara je Svetska zdravstvena organizacija proglasila vanrednu situaciju na globalnom nivou i to je poslala svim članicama i to je izjavio čovek koji je glavni za Svetsku zdravstvenu organizaciju u Beogradu. Kakav je protokol u našoj državi? Ko je zadužen i kome je ta informacija stigla? I da li će neko da te ljude koji su izgubili mesec i po dana pripreme, da li će te ljude neko da izvede pred sud i da oni objasne zašto nisu reagovali, nego su se s nama sprdali mesec i po dana. Jer protokoli sigurno postoje, nisu ih smislili ovi sada, nego su tu neki protokoli koji su
od prethodnih vlasti. Tu smo mi napravili i ovo sada je samo sve vađenje, a kad se neko vadi, to znači da propada sve dublje i dublje. Dobro. Eto, to sam imala da pitam. A da vas pitam nešto, to me nešto zanima oko ovih istraživanja koje smo pominjali. Naprimjer, da vama sad zazvoni kućni telefon i da vam kažu dobar dan, ovde Ipsos, hteli smo da vas pitamo u koga imate najviše poverenja. Šta biste vi odgovorili? Pa ja bih rekla da je to moja privatna stvar, ali baš ako ih to preterano interesuje, ja bojkotujem izbore, ne samo ove, bojkotovala sam i ove prethodne, jer meni nije potrebno niko da mi kaže ajde bojkotuj izbore, jer ja vidim valjda toliko ili možda ne vidim, možda sam i ja u zabludi, ali za mene bojkot već postoji unazad dva. Dobro, ali htela sam da vas pitam, da li biste se prosto usudili pod tom jednom sad već da li to paranoja i istina da nam se prisluškuju telefoni, da li biste se vi usudili da kažete istinu u koga imate najviše poverenja ili biste dali poželjni odgovor? Pa, naravno da bi se usudila, jer pretpostavljam onda da se ne usuđujem, ne bi ni vas zvala, jer pretpostavljam da i vas i mene i svakoga nadgledaju i slušaju. Ok, hvala vam, da, to logično ste mi odgovorili, hvala, lako noć. Pa mislim. Izvolite, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Evo, zovem iz Beograda, nadam se sa još uvek žutog Vračara, bila je dobra buka danas. Je bila buka? Pa, pet posle osam. To je bila buka? Pravili buku protiv ovog režima. Glasam pre svega za predlog broj pet. Ovo Evrovizija 2020. gde su zbilja sublimirani ovi nadri novinari i trebalo bi uopšte malo da se pozabave ljudi kako su ti mediji privatizovani, čiji su oni, ko im je dao kapital, oni od početka rade za SNS, za bivšu radikalnu stranku koja želi doživotno da vlada nezasluženo. Nažalost, većina njihovih birača je funkcionalno nepismena, do njih ne dopire to. Svi smo mi iz te jadne naše Srbije potekli, ali mora na tome da se radi, na tom informisanju. Pozdravljam inače vaše goste i ovu gošću Jelenu Đorđević, mislim da je to čak moja školska drugarica iz škole Braća Ribar. I eto, sve najbolje vam želim, nastavite sa tim emisijama. Hvala vam najljepše, lako noć. Izvolite, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Poštovanje vama, gospođo Olja, i vašim gostima. Da sam za predlog broj 1. Mislim, bez komentara, suvišno sve komentarisati. Puna podrška mom dragom voditelju Ivanu Milanoviću. I stvarno, mislim, posle svega ovo što ste vi prikazali, bez komentara. Znači, mislim, ne znam, samo jedna mala sugestija zašto na ovim konferencijama za novinare, prilikom već za ovu pandemiju, ovi novinari, takozvanih tajkuna, ne postavljaju malo konkretnija i ozbiljnija pitanja. Šta biste vi pitali? Nakon tim konferencijama. Šta biste vi pitali? Da su malo blagi, da malo ipak budu oštri. Ajde, ne, sve je okej, nego šta biste vi pitali? Vi, ono, znači... Znate kako, baš tek, kad ih osuđuju ove druge televizije i novinari, znači, šta bih pitao, znači, pa konkretno, kolika je ta stvarno zbog... Zato što je u Nišu, znači, ima puno ljudi koji su doživljavali te simptome na telefone koji su trebali da se javljaju, niko se nije odazivao, znači, niko nije trebao da ih pregleda, znači, kad odu kod lekara, znači, koliko je to stvarno stanje ili je to samo ulepšavano zbog politike i neke druge stvari. Dobro, važi, čuće neki novinar pa će pitati umjesto vas. Hvala vam, bako nas. Hvala puno. I evo nas, da, pa stigli smo do kraja i ostalo nam još da
kažemo šta nam je najjači utisak, ali evo sad sam ovdje rekla, ja, pa nismo pomenuli 100 evra. Jelena, 100 evra. Još jedna populistička mera. Prosto mi dođe da ne komentarišem uopšte. To je toliko jasno i besmisleno da nemam reči. Ali apsolutno ne morate. Šta mi je najjači utisak? Šta mi je? Meni je ipak najjači utisak sve televizije i ovo što se naziva novinarstvo. Ova javna propagandna nekih minornih likova koja prosto ne spada u medijsku sferu. Dakle, taj predlog sa Željkom Mitrovićem i ovim, kako se zove, televizijama koje hvale njegove alternativne metode lečenja. Ali, Jelena, da li je ovde uspelo, da li je ti neki razni ljudi koji su pokušavali nešto da objasne da ne može biti da to što si ti privatni vlasnik i da što je privatna televizija na nacionalnoj frekvenciji ne znači da možeš direktno da prenosiš svoje snoviđenja. Da li ovde ima taj nesporazum? Da vam kažem, nesporazum naravno ne postoji zbog toga što vlast legitimiše na svaki način sve što se na Pinku događa. Da li su to rijeliti, da li je to potpuno jedan amoralan odnos prema novinarstvu. Bilo šta što se tamo događa, to uopšte ne bi spadalo u red, ne znam čega, toliko je to banalno i jezivo, ali to je legitimisano na svaki način od strane vlasti, kao što rekoh, čak i Željko Mitrović postao političko pitanje. Kako bismo sve zajedno definisali? Vi ste i govorili i pisali i predavali o nečemu što ste nazvali kao pojam podanička kultura, ali je li ovo stvarno posljedica nekog strašnog poltronstva? Jao, da vam kažem, mislim da je to stvar strašno komplikovana. Mi jesmo podanička kultura, jer demokratsku tradiciju nemamo. To je apsolutno jasno i to tako sa te tačke gledišta je tako. Međutim, ja zaista mislim, slažem se sa mojim drugom iz osnovne škole koji je rekao da mi jesmo jedan jako nepismen i neobrazovan narod i naravno to svakako utiče i na nivo podaništa. Ali sa ovakvim medijima, ja stalno to tvrdim, i sa ovako strašnom, neprekidnom, banalnom propagandom koja se sprovodi danonoćno, ja mislim da bi i bolji narodi i kulturni narodi stradali. Dobro. Hvala vam, Jelena. Ivane, šta je najjači utisak? Moj najjači utisak je utisak broj 2. Zato što je negde sublimacija svega ovoga iz Eurovizije koji je utisak broj 5. To počinje na tom malom nivou i onda postaneš čika koji igra basket proti kartonskih figura, voj se helikopterom, ima blinkere. Mislim, kako se istripuješ, tako ti je, tako kažu klinci, i kako se on istripuje, njemu je tako i niko se ne sprda toliko s državom kao Željko Mitrović. Tako da negde otprilike vrhunac tog ludila možemo da vidimo u tom njegovom predlogu. Ja mislim, sva što smo večeras pričali, volao bih na kraju ipak da kažem nešto šta je moj neki utisak. Ja ne dozvoljam da moja generacija bude ta koja će da dozvoli ovakav mentalni genocid. Mi smo generacija koja je rušila Miloševića, koja ništa nije dozvolila da nam se nabija na nos, možda nas je sve manje, ali mi koji smo ostali, mi ćemo da stojimo pravo i mi ćemo da dignemo gard i da zovemo svakog čoveka u Srbiji da se probudi. Vreme je da se probude ljudi, ova država nam je oteta, mi hoćemo da vratimo nazad i da smenjujemo vlasti kad god nam se neko ne sviđa, jer je to naše pravo, osim ako smo despotija ili kraljevina, što treba da nam se saopšti ukoliko je to slučaj. Tako da, ja bih voleo da ipak završimo s nekim optimizmom. Njihovo je pravo da budu poltroni, njihovo je pravo da nemaju kičmu, njihovo je pravo, sve to okej. Naše je pravo da budemo pravi, jel tako? Da stojimo pravo, da budemo hrabri i da verujemo u sebi, da verujemo u svoje moralne vrednosti i se izborimo da ovo društvo bude tako. I to niko drugi neće da uradi umjesto nas. Draži.
Pa ja bih glasao isto za, to je prilog broj 2, Željko Mitrović, pričao sam već zašto. Zato što sam uspešno izbegao to što se dešava u tom prilogu, nadam se, da vam neće istovariti noćas vizire ispred redakcije. Nabećam ja, ako ćete prihodite, evo, ja ti bećam. Zabrinjava me onaj prilog gde kolege onako, kao neki roboti, postavljaju pitanja koja su usmerena protiv drugih kolega i to je, prosto, to je bilo i 90-ih da ste imali Mile Štule i tako neke, ali nikad niste imali masovno pojavu takvih ostrašćenih ljudi koji misle, koji pristanu da odu na konferenciju za štampu koja se direktno prenosi i da protiv nekih kolegama kakvi oni bili postavlja neka pitanja gde te kolege, aj to je već otrecen, ali ih nekak način targetira, recimo onaj što je pitao nešto o Danasu, on vetno, baš smo ovde komentari se nije znao šta treba da pita, pisalo mu je Danas i naslovna strana i neka ova Darija Kisić. Ja bukvalno to zamišljam, da nešto pisalo Danas, napadi, okej. Okay. Ali, a s druge strane, mislim, to je neki utisak koji nije ovako, to sad postao pravilno, dominantno. Ja se vraćam svako večer sa posla kroz policijski čas, pošto živim na Dorćelu, a na Vračaru nam je redakcija, i često idem peške. I onda često sretnem policajce koji kažu da čitaju Danas, ja dobro, da ga čitaju na sajtu, nismo mi ovaj, neki list koji čita po kafićima, a možda neki stvarno i čitaju. Ali većina njih pozdravlja, jedan put sam išao preko Terazija, kad je, znači to je bilo onih prvih dana kad je još takav bio policijski čas da nisi imao ni ove voltove koji idu, raznose hranu, nego je bilo baš jezivo. I onda put idu jedna kola i staju ispred mene i oni, ja počnem da radim onaj Ausweis, a ovaj kaže, samo da pozdravimo, pozdravite Ljubičića. I ja pozdravim Ljubičića posle, mislim, sam upreno. Mislim, tako da ima, i ti policajci shvataju možda da žive u zemlji, iako su oni neki represivni aparat, ali da žive u zemlji koja nije uopšte normalna. A nije Srbija ono što oni prikazuju svojim programima, nemoj se zezavom otvoriti. Mnogo vam hvala. Najjači utisak protekle nedelje je predmet broj 2, dakle sve što niste željeli da znate o seksu. Twitter je rekao da je Eurovizija 2020 najjači utisak. Ja se nadam da se poltron ipak ne rađa i da ako ste poltron da može da se leči, evo od ponedeljka. Sve najbolje, vidimo se za 7 dana. A posle podele zaštitne opreme bolnicama po Srbiji i Vojvodini, vlasnik televizije Pink Željko Mitrović nastavio je sa akcijom radnicima kazneno-popravnog doma Zabela, ali na duhovno. Mnoge zemlje u lečenju koronavirusa primenjivati metodu o kojoj je još 16. marta pisao na društvenim mrežama, Željko Mitrović oglasio se novom objavom na Instagramu. Veoma sam ponosan što će već od ponedeljka skoro ceo svet primenjivati metodu koju sam ja prvi pomenuo u svoj Instagram objavi pre mesec dana, tačnije 16. marta, kada sam i započeo ozonizaciju Pinka i kada sam sebi ozonizovao krv. Ozon pri ulasku u krv odmah reaguje s molekulima koji imaju duple elektronske veze i stvara ozonide. To su reaktivne kiseonične grupe i produkti lipidne oksidacije, peroksidaze, peroksili, alkeni i alkani. Više međunarodnih medicinskih stručnjaka smatra da ideja Željka Mitrovića o lečenju koronavirusa ozonom i tekako ima smisla, naročito u situaciji u kojoj oficijalna medicina nema ni vakcinu ni lek protiv ove zarazne bolesti. Ono što je vlasnik televizije Pink uradio za sopstvenu krv je odlično i siguran sam da je koristio najbolji način da u potpunosti primeni ozonoterapiju. Ja sam istraživač eksperimentalne farmakologije i trenutno radim na lečenju virusnih infekcija sa polifenolnim biljnim ekstraktima uobičajenim na Balkanu. Razlog mog pojavljivanja je tweet gospodina Željka Mitrovića, vlasnika Pink televizije, koji su mi bliski prijatelji pokazali pre oko mesec dana i pitali za mišljenje. Posle humanitarnog konvoja Željko Mitrović objavio je duhovit post na Instagramu u kome isprobava efekte ozoniranja svoje krvi. Tristan, Milano, ne drži se. Da. Ajde, da budeš nešto trebalo obaviti. Da, radimo svaki dan, primamo sve infarkte za grad Beograd i širi region.
Srbiju nema danas, kad nemamo COVID pozitivne. Ajde, držite se. Vidimo se. E, pa to su ti, tačno, to su. Upravnik interne klinike, danas dežurna, naša glavna dežurna doktorka, naš glavni dežurni urolog. A na televiziji Pink Željko Mitrović instalirao je UV turbine koje uništavaju sve viruse i bakterije, a radi potpune zaštite zaposlenih na našoj televiziji. Šta to u prevodu znači? Vazduh, evo pokazat ću vam kako to izgleda. Vazduh je pobuđen ovim elektromotorom, zato povlačen. Vazduh prolazi kroz ove UV cevi, izložen je njima. Zapravo, snaga ovih cevi je otprilike, kada se sve preračuna, otprilike 10 milivati u sekundi po kvadratnom santimetru, što je dovoljno, ali se može i pojačati. Dok se u Srbiji grupa tajkunskih medija potpomognuta ostrašćenim stručnjacima upinja da dokaže kako je upotreba ozona u medicinske svrhe nadri lekarstvo, u italijanskim bolnicama koriste ga i za dezinfekciju bolnica i kao terapiju protiv koronavirusa. Iako je među srpskim dušebrižnicima iz tajkunskih medija ideja o ozoniranju krvi obolelih od koronavirusa dočekana na noži i proglašena za nadri lekarstvo, ozbiljne klinike u Kini, Italiji i Španiji koristili su je tokom pandemije. E, a ovo je posao najbolje koje... Da, trenutno najbolje koje postoje na tržištu. Full. To te, ne, nisu. Ove su bolje, imate veću hermetizaciju, ostavite. A, dobro. Znači što je veća površina. A, da, jeste, ovo je gore, da. Evo niko. A, dobro. Apsolutno, vidite, apsolutno. Ne, nigde, sa svih strana je hermetizovano. Pinkov konvoj solidarnosti uputio se ka Novom Pazaru, a pomoć je dopremio Željko Mitrović, koji je ka tom gradu odleteo svojim helikopterom iz Pinkovog filmskog grada. Zdravstvenim ustanovama tako je na najbrži mogući način isporučena sva neophodna zaštitna oprema. Evo, danas nam je još ostalo da odnesemo veliku količinu vizira i druge opreme u Novi Pazar i na Kosovo. Nadam se da ćemo uspeti da uđemo na Kosovo, jer još uvijek nismo dobili dozvolu. Iako smo pre tri, zapravo pre četiri dana aplicirali, ali vidjet ćemo, sve se nešto nadamo da će nam dozvoliti.